U školi za neplivače ovog leta ima 30 polaznika, vredno se radi sa decom, a roditelji dva puta dnevno imaju priliku da gledaju svoje mališane kako napreduju. Koliko imaš godina? 6. Jesi li naučila da plivaš? Jesam, samo onako treba još nešto malo da se doda. Pa hoćeš li uspeti do kraja leta? Bojana Milutinov je gošća iz Beograda koja je odlučila da u Beloj crkvi nauči da pliva. Bila sam prošle godine, a nisam mogla da završim jer sam otišla na more, a i sada treniram isto. Hoćeš li ove godine naučiti da plivaš? Hoću. Hoćeš li nastaviti narednih godina da dolaziš ovde da se kupaš? Hoću. Kako je ovo naše jezero? Lepo. Koristimo svaki dan u toku leta. Pošto Bela crkva nema bazen, onda se trudimo da iskoristimo sve dane u toku leta, da deca što više imaju termina i da bi mogli da plivaju, da nauče sve stilove i da zavole vaterpolo igru. Pošto ja radim sa decom već 10 godina, ja otprilike onako već sam naviko, to nije rutinski, a dečaci, njima je u svakom slučaju naporno, čujem komentare više od njihovih roditelja, kako se oni ponašaju posle treninga, kakve su im navike, kako menjaju navike, kako vole više da odmaraju, u stvari potreba im je da odmaraju, znači više se ne kreću u toku dana kao običajno i znači u svakom slučaju ovde troše dosta energije, trenizi su zahtevni, u svakom slučaju plivanje i vaterpolo je jedan od najtežih sportova, tako da oni kod kuće, roditelji više nemaju problema sa njima, mirni su, odmaraju, spavaju. Plivački i vaterpolo klub Jezero će ovih dana proslaviti 60 godina postojanja, a budućnost Belocrkvanskog vaterpola svakako je među 50-oricom dečaka u školi vaterpola za početnike. Odlučio sam da treniram vaterpolo zato što se tu najviše razvijam i najviše dobijam mišiće. Ponekad gledam treninge ovih malo starih, a voleo bih da igram za prvi tim. Treniram već godinu dana i treninzi idu lepo, savršeno, svi se slažemo, neki put se i družimo i tako. Zbog čega si odlučio da to bude baš vaterpolo? Pa zato što je to sport koji se mi razvijamo i stečemo prijatelje. Narednog meseca će biti organizovano polaganje u školi plivanja, a budući vaterpolisti će do kraja leta trenirati i bodriti svoje starije klupske drugove na utakmicama u letnjoj vaterpolo ligi.